Jednoga dana mama i tata su rešili da Lolu i Milu odvedu u prirodu na svoje omiljeno izletište. Ma videćete, netaknuta priroda. Bistra rečica, zelenilo na sve strane. Oduševit ćete se. Ali kada su tamo stigli, ništa nije izgledalo onako kako su očekivali. Izgleda da ćemo morati da idemo na drugo mesto. Možda ima nešto u blizini. I mi ćemo da pogledamo. Moramo da istražimo šta se ovde desilo. Samo se ne udaljavajte previše! Stoj! Vidi, Lola, trava priča. Nisam ja trava. Ja sam visokotravac, komandant ove armije. Drago mi je, komandante, visokotravče. A vas dve? Šta uopšte travite, tražite ovde? Kao da vam fali malo fotosinteze u glavi kad se šetate, uprkos opsadnom stanju. Opsadno stanje? Ali zašto? Limenke, hartije, kese. To su zlikovci koji su napali našu travatoriju, teritoriju. Ali tu je i najgora među njima. Plastična flaša. Ali zašto? Zato što ona ispušta svoje otrove u zemlju i u vodu i sve nastruje. I tako 450 godina, jer joj baš toliko treba da bi nestala odavde. Zato joj moramo stati na čep, na put. Evo, opet sam pozeleneo od muke. Ako je tako, idemo zajedno da se izborimo sa tim zlikovcem. Neprijatelj, tu je. Jelenko! Ti si, načisto si nas pretravio, prestravio. Izvinite, tražio sam hranu. Sve je tako zagađeno, ja sam tako gladan. Ja kad sam gladna, ja malo vode i odmah mi bude bolje. I potok je zagađen. Ta zla plastična flaša ispušta svoje otrove. Znate li samo koliko je ptičica umjesto hrane pojelo plastiku i... I šta onda čekamo? Zato travac, pravac potok. Tako je ova neobična družina krenula put potoka da se obračuna sa strašnom zlom plastičnom flašom. I baš kada su opkolili flašu... Sada ćemo te baciti u smeće, ti zla plastična flašo! Dobili su potpuno neočekivani odgovor. Konačno da se neko seti. Šta? Zar vi stvarno mislite da ja volim da ležim ovako beskorisno stotinama godina dok se potpuno ne raspadnem od dosade? Ako te sad bacimo u kantu, zar to nije tvoj kraj? Naprotiv, od starih stvari mogu da nastanu nove. Ne razumem, kako? Ako se stare stvari lepo odlože u kantu, onda one idu na reciklažu. Na reci šta? Ja neću ništa da kažem. Tamo dobiju neki drugi oblik i opet postanu nove i korisne ljudima. Od pet plastičnih flaša, recimo, može nastati jakna. Razumem, kanta uopšte nije kraj. To je u stvari početak. Kao kad završiš vrtić, pa kreneš u školu. Dosta!
slušate prazne priče od prazne flaše. Ako vam je toliko loše, zašto ste uopšte ovde da nas uništavate? Zato što su me ljudi tu bacili. To znači da đubre nije neprijatelj prirode, nego ljudi koji ga za sobom ostavljaju. Tačno! I zato znam šta nam je činiti. I zaista, Lola i Mila su znale šta činiti. Radna akcija upoznavanje prirode. Očistimo naše izletište da bismo opet uživali u njemu. Brže, nemoj to da traviš, tračiš vreme. Kad od starih stvari nastanu nove, to se zove reciklaža. Tako su Lola i Mila spasile izletište i naučile da stara flaša može ponovo biti korisna.